Nastavljamo sa emisijom. Kao što sam rekao na početku, imat ćemo danas različite teme, različite sagovornike. Za početak, rekao sam, pričamo malo između ostalog i o lepoti, ali i o multitalentovanosti, dakle, o ljudima koji, kada kažemo manekeni, obično se pomisli na to, pista, šetanje i to je sve, ali samo su danas braća koje su specifične i po tome što su i jedan i drugi bili misteri Srbije, ali i momci koji se bave Miloš muzikom. Marko je danas donio svoju prvu knjigu, ja verujem, ne i poslednju, verujem da je to tek početak uspešnog puta, tako da ćemo imati o čemu da razgovaramo. Pre svega, dobro mi došli, bliže meni Marko, do njega Miloš. Bolje te našli. Da, informacija pre svega je li za režiju, ali ja kada sam vas prvi put video, ja sam možda nekih sličnih frizura je bilo u to vreme, rekao ko je ko, ali kasnije jeli, se vidi svakako razlika. Ovde je danas u prvom planu knjiga, čiji je autor Marko, dakle rekao sam prva, verujem ne i poslednja, dakle zbirka, odnosno zbrka. Zbrka svega i svačega. Znam da si godinu nešto skupljao materijal i odlučio da to pretočeš u pesme. Odakle sad jednom momku koji se bavi i uličnim vežbanjem, dakle onaj street workout i svašta nešto i ljudi obično pomisle, pa dobro, to je neko ko pumpa svoje mišiće, voli ulicu, sprave vežbanje, ide na revije i to je sve. A onda ti izađeš sa knjigom i kažeš, e, polako. Da, nije to sve, da. Odakle ti u toj priči, odakle ideja, kako si skupljao građu, dakle, koliko je posla trebalo da dođe do knjige? Pa dosta posla, ja sam to skupljio, sam odlučio da da sastavim to u svoju prvu knjigu, zbirku pesama i poezije. Spontano sam krenuo da pišem i dopalo mi se, vidio sam da imam talenta, mi to ide i onda sam odlučio da se time bavim. O čemu je, dakle, da li su pesme svrstane u neke cikluse, dakle, šta je tema, šta je inspiracija, zašto je zbirka, to jest zbrka? Zato što unutra sve zbrkano, različita vrsta poezije, ima šaljivih pesama, ima ozbiljnih dečijih, i ima pesma u nekim ličnostima poznatim istorijskim i tako, sve baš brkano, spontano onako. Da li video sam da se tu piše malo i o, ne znam, Novaku Đokoviću i o Tesli i da li si u nekom segmentu zakačio malo i estradu i estradno dešavanje? Nisam, zakačio sam. To je možda najveća zbrka za to. Možda najviše materijala. Ali dobro, dakle, šta je plan dalje? Dakle, da li si ovo uradio sad za svoju dušu, da kažem, želeo sam to, ispunio sam, ili možda razmišljaš da u nekom narednom periodu se ozbiljnije tome posvetiš i da praviš i tu neku karijeru? Pa da, hoću, da. Sljedeća knjiga mi je roman, ona još malo pri kraju. Posle toga ću da izdam zbirku kratkih priča i idemo dalje, ne stajemo. Naravno, lepo je to čuti, jeli, kada je čovjek ambiciozan i kada osim gajenja tela, shvati da treba da radi i na svom intelektu i na mozgu. Miloš, kao stariji brat, šta kaže, je li bilo, nemoj mali da gubiš vreme, pusti, ko danas čita knjige, i kažeš, ma da, imaš talenat, gura i treba tako. Pa ja sam bio u fazonu, kako se zove, ono, kad već ima hobi neki koji mi se bavio, ovo je kao shvatio dušu stvarno ozbiljno, mislim, što se i vidi, ali pretočeno je već u knjigu. Ja sam naravno bio u fazonu da treba da gura to ako ga već zanima i da radi, naravno na tome. Svako mora da ima neku zanimaciju pored, ne znam, nečega što radi, nešto što voli, eto da ima neku dodatnu zanimaciju. Apsolutno. Kada govorim o tebi, ja sam i najavio da ste zaista multitalentovani. Što se tebe tiče, ja sam očekivao, iskreno moram to da ti kažem, više od tebe na polju muzike. Pre nekoliko godina krenuo si, zaista odlično pevaš, imaš izgled što je danas, jel, 21. vek je estetika jako važno. Očekivao sam mnogo više, ali nekako si ti to stidljivo nekako u drugom planu. Zašto? Ili imaš neke sada planove da to malo agresivnije kreneš? Agresivnije, to je pravi termin. Da, pa jest. Pa nisam još nešto zagrizao previše ovde, što se toga tiče, jer pravim neke planove možda da odem iz zemlje, odnosno da provam nešto da uradim napolju. I onda sad, veliko sam raskorak što se toga tiče, jer ako ostajem ovde, onda bi apsolutno trebao više vremena da posvetim svemu tome i da, ne znam, već organizujem neki bend i da malo zbiljnije radim što se toga tiče, a ako bi to počeo, onda ne mogu nekako da idem na, mislim, ne idem jedno s drugim.
Tako da sam to stavio malo na pauzu, ali kažem, ono, kao za muziku nikad nije kasno, mislim, da se ono, nastavi. Da, kako kaže i naziv, da, naziv jedne naše emisije nikad nije kasno, nedavno završena. Da, samo se nadam da ti nećeš u nekom 20. ciklusu emisije da dođeš upravo tu sa 50 godina, kažeš, evo ja sam došao. Sad sam rešio, da. Da, evo vidimo sada i fotografije sa Revija. Rekao si, znam da imaš tu ideju, dakle, da negde ostaviš sve i da kreneš preko. Koliko god mi pričali da jesmo i zemlja mode i da ima dosta modnih dešavanja i da kod nas dolaze ozbiljni strani dizajneri i tako dalje, i dalje postoji, pretpostavljam, veliki jaz. Dakle, pričamo o modi ovde i svejedno, da li je to istok, da li je zapad. Pa da, uvek će biti velika razlika, mislim, u odnosu na naše tržište i na tržište napolju. Ali kod nas se to ono lepo razvija, samo što, eto, finansijski, odnosno sa ciframa, zaostajemo dosta za sve to, mislim, što je donekli normalno. Ipak smo mi mala zemlja. Ne uloži se toliko možda tu, u celu tu priču, ali su ljudi dosta svesniji danas nego možda pre nekoliko godina, kako to sve funkcioniše, kako se dešava, kako je tip angažmana postoji i tako dalje, mislim. Šta je tebe konkretno sprečavalo, dakle, da čitav niz godina sve ono što je moglo da se uradi u Srbiji na polju mode, mislim, na revije, fashion weekove, selekšene, razne kampanje, spotove, sve si uradio. Da, nekako. Šta te zadržavalo i dalje? Pa nemam pojma, imao sam, ono što je ovaj kaže, imao sam tu jednu vezu, i onda je kao ljubav bila neki razlog zbog koga sam ja kao ostao ovde, jer nekako kad odeš preko, ipak to nije na ovaj mali vremenski period. I onda sam najde rešio kao da uradim ovde ono što mogu. A eto sad, sad već sam u fazonu da eto moram probati, jer prosto dok čovjek ne proba i ne zna kako bi se nešto dešavalo napolje, ovde mi se čini da je pređena igrica, ono što se kaže, tako da, eto, vidjet ćemo, ne znam. Da, nema smisla. Planove, ali to je sa nekako konačno. Znači. Da, nema smisla igricu prelaziti 30 puta. Da. Da, obojica ste bili zaista u mnogo muzičkih spotova. Ajde da kažem, to je pre svega negde, jeli, tematika moje kuće, pa između oslog ti si nedavno radio sa Tamarom Dragić, koja će biti danas moja gošća, Marko takođe. Da li se može praviti karijera, evo pre svega pitanje sad za Marka, da li se može praviti karijera od učestvovanja u spotovima? Dakle, da li neko može postati, ne znam, i poznat, i plaćen, i priznat od spotova? Dakle, jedan, drugi, peti, deseti, ili je to prosto nešto što je samo usputno? Pa ja mislim da će da bude tek poslova oko spotova i da može sve to preko spotova. Jer zbog interneta i YouTube-a krenuli su samo da štancuju sve više i više spotova i mislim da će to tek da bude ono prava stvar kasnije. Da, evo sad gledamo i tvoje fotografije. Što se tebe tiče, postoji li razlika, dakle, šta je kod nas plaćeno, najplaćenije? Dakle, da li je najbolje raditi reklame, muzičke spotove, kampanje, ne znam, da, zanimljiva fotografija. Ti imaš neverovatnu moć transformacije, bar koliko ja vidim na fotografijama. Da li tebi to negde ističu kao veliku prednost? Pa ne baš, ono, mislim, ne za sada, vidjet ćemo. Dejan Milićević je samo video tu moju moć transformacije. Da, na nekim fotografijama zaista kao da nije reč o istoj osobi. Da li si ti nekada razmišljao, kao i stariji brat, da se možda oprobaš tamo negde preko, ili ti je ovde, da kažem, onako sve potaman? Pa nije baš potaman, ali mislio sam, ja bi išao u inostranstvo, ali išao bi na neki kraći period pa bi se vraćao ovde uvek. A i sad me pisanje zadržava ovde, tako da... Da, jasno. Sad dolazi druga preokupacija. Sad, pitanje je... Da, izvoli. Ne, mislim, neću njega da sečem, još čekam da im šta će da kaže, ono, slušam. Ne, reci, mislim, ako ste nešto da pitate. Ono, prosto pitanje za obojicu, što me zanima i što mislim da je važno, a iz vaše perspektive sigurno imate više informacija. Zašto je tržište toliko otvorenije za devojke? Dakle, mislim i na, ajde da kažem, istok i zapad i potreba, čini mi se da muškarcima dosta teže. Dakle, osim vas dvojice, ajde, ne znam, Vuk ili još par nekih manekena koji znam da su se koliko toliko probili i da se za njih zna, van toga ja zaista ne znam još dva, tri momka eventualno da nabrojim. Da. Pa teže momcima da nema. Pa tržište je više prilagođeno ženama, odnosno za devojke ili žene. Mislim, ima mnogo više posla, a za muškarce uvijek bilo to u manjku, što je... Mislim, donekli normalno, otko znam, uvijek su bile žene, naravno, pojam lepote, muškarci su možda došli to nekako posle usput. Da. Tako da, za njih je stvarno uvijek tržište i uvijek su i povoljniji uslovi generalno za žene napolju.
inostranstvo i gde god, mislim. Plaćeni su. Da, i plaćeni su, imaju više poslova, angažmana, imaju dosta nekih druge pogodnosti koje su u odnosu na muške modele koje muškarci možda nemaju. A i dizajneri više šiju za žene, jer su žene najbolje mušterije. Najviše žene šopinguju. Apsolutno, da. Pa mislim da se sad muškarci kolje danas, znaš, da je to do duše došlo negde naš, u istu ovaj visinu. Da, šta reći, došla je ta neka moda koja je pokušala da nas izjednači, ja mislim bespotrebno, jer se oduvek zna razlika muškarca i žene, sad se stavlja u isti koš, ali dobro, to je slažem sad. Slažem se, da, to je... Sad neka svetska priča i politika. Jeste li razmišljali, postoji li u stvari ta neka, to neko klasiranje, gde ko šta, kako prolazi, ne znam, mali, niži, plavi, nabijeni idu ovamo, visoki, crni, kako ste vi, markantni, ne znam, Indija ili gde već, jel se to zna ili nema pravila, prosto ideš pa gde te zadesi posao? Pa ima, ima, da. Mi smo više, ono, spadamo u komercijalne modele, gde nismo, eto, i možda klasični, onako, manekeni, gde su ljudi mršavi, mislim, i onako... To je fashion klasa, da. Tanani, što bi ja rekao. Šta? Fashion klasa modela, mršavi da, za revije. Mislim, mi više odgovaramo možda za tržište kao što je, ne znam, Amerika, ponegde u Milanu, ali mi smo definitivno parijski modeli gde su modeli jako mršavi. Da, Monti je isto jednako mršavi kupi devojke. Da, gde nisi baš siguran da li je momak ili devojka, mislim. Da, da. Da, ja to malo banalizujem, ali u suštini, pa, da, gotovo, da, gotovo da je tako. Razumemo se. Da, koliko sad privatno uopšte pratite modu, koliko moda znači, dakle, da li ste nekog odvaja, ok, mi se bavimo čime se bavimo, ali ili morate, jurite, ne znam, taj komad garderobe, taj dizajner, zna se šta sa čim uklapa. Ja ne, pravo da ti kažem. Znači, posao je posao, posao privatno. Da, privatno je totalno drugačije, to je to. Pa, znaš kako, ja nikad nisam voleo da nosim, recimo, što svi nose. I onda sam više onako buntovnik u tom smislu da ako ne znam nositi ceo grad, ovo ja neću sigurno nositi to sad, možda ću nositi kasnije kad ne bude niko nosio. Ali što se tiče frizura, recimo, i toga, mi prosto moramo biti u koraku, jeli, sa tim što se nosi. Ali što se tiče garderobe, privatno, ja nosim ono što mi se sviđa i stvarno ne volim da, kao što sam rekao, da nosim to što svi nose. Eto, to je ono. Apsolutno. A naravno da pratimo, prosto moramo biti u hodu sa svim tim što se dešava oko nas. Apsolutno, jasno. Ja ti, pre svega, pošto si već rekao da ćeš se verovatno probati preko, eto, pre svega želim da možda dođeš i kod nas na jednu audiciju, jer čuo sam te kako pevaš, znam kako to sve zvuči, mislim da bi imao mnogo bolju perspektivu nego što se tiče Sveta mode gde se zaista sve uradio i da, pa jest. To je to. Sad je red da središ neki duet, ne? Pa, ko će ga znati, možda jednog dana budemo gledali ovaj snimak pa budemo pričali o tome, ali u svakom slučaju mislim da tih nekih zaista kulturnih, lepih momaka koji znaju da pevaju fali, jer danas je, rekao sam, sve nekako čini mi se previše naglašeno i previše agresivno i što se tiče i žena i muškaraca, naravno što spotovi. Mislim da je teško nas uspeti u muzici. Teško jeste svakako, pa evo... Svi žele da pevaju i svi pevaju. Pa evo vidimo da kroz x muzičkih takmičenja mislim da se svake godine napravi po 100, 200, 300 novih, jeli, gde su oni stari, gde su... To je stvarno muzika, stvarno... Ne znam, ajde da je ne komentarišem previše, ali imamo dosta onako kopija jednih drugih. Ljudi radi isti fazom, kako se zove, ali mislim kad imaš novac, stvarno nije problem da uradiš bilo što znao, ne znao da pevaš, mislim. Nažalost, upravo si potpuno. Našo što sve to pokrene, imao talenta ni ne. Apsolutno. Što se tiče, ajde da kažemo tako, domaće modne scene, da li je sad u nekom narednom periodu nešto aktivno, aktuelno, ili je prosto taj princip videli sve, uradili sve, bili videli, doviđenja? Znači ti da nešto? Pa ja bi želeo još neke kampanje da odradim u vezi slikanja reklame, bi isto volio neke da nam je dođu. I tako, spotove sam stvarno dosta odradio. Mislim, mi smo imali sad ono baš par angažmana, što je super bilo ovaj prethodni mesec i radili smo skoro baš zajedno, ja i on. Pošto ne dešava se tako često da radimo kao zajedno i onda kad se desi, to je ono interesantno. Radili smo baš skoro za neke majice, za neki novi brand švajcarski koji treba startuje. Ajde ti neki spotovi. Da, da, pominam samo opet, postoje ljudi koji znaju šta radite i kako radite, postoje oni koji vas vide prvi put. Da pominam samo neke značajnije stvari što se tiče muzičkih spotova i brendova, dakle, da ne pominjemo fashion selection, fashion, jeli... Da, to su modni događaji koji se dešavaju, tu su, pa su tu, mislim, to svakako funkcioniš. Hoćeš ti, Marko, da...
Pa spot po kome sam ja poznati Nikolija, kako posle mene, to me stvarno ljudi prepoznaju i na ulici sve, to mi je najuspešniji ono, angažman do sada. I spot Ja te srećem častim, Lexington Band, tu sam isto. To sam imao prilike da glumim ljubljenje i to mi je bilo interesantno. Da, verujem. A što se tiče nekih ozbiljnih brendova, reklamnih kampanja, mislim pitanje za obojicu svakako. Pa sve od septembra sad, ide leto, nije sezona. A ne, mislim do sada, u ovom sadašnjem periodu. Da, što se radi o to, mislim. A, pa radio sam za Evolution, radio sam za ovu novu kampanju, PVL. I tako, bilo je Revije neki, u Fashion Weeku i to je to. Miloše, ti mislim da je bolje pitanje za koga nisi radio, realno. Da, pa dobro, ja nisam sad, ne znam, skorije vreme, sem toga što sam radio stvarno za tu neku novu firmu koja tek startuje. Ne znam, zadnje što je bilo, ja mislim da je bilo za Tiffany kampanja i to je to. Ali ima dobrih klijenata koji nisu toliko poznati, što je isto dobra stvar. Sa druge strane imaju čak i bolje honorare nego recimo neki koji su poznati, to što nama više odgovara. Jel, meni stvarno više nije važno da li je ono dobar brend, nego prosto eto finansijski koliko se meni isplati da iskoristiš prosto svoje lice za tako nešto. Pa što su popularne i sve manje daju. Da, to je naravno ta priča. Mi smo dovoljno veliki da ti je već čast što za nas radiš, a honorar je suviša. Da, to je glavna politika. Tako je politika, da. A mislim, ima i za obojice, ima već dosta dobrih brendova i dosta dobrih kampanja, tako da nismo ono u manjku što se toga tiče. Da, ne mora se nikome više dokazivati, apsolutno je jasno. Ništa, ja vam želim, eto, pre svega u narodnom periodu da te neke vaše snove ostvarite, Marko, da to ne bude definitivno prva knjiga, da izdaš roman, a zatim i te kratke priče i da se ne zaustaviš, jer književnost, nažalost, gubi bitku sa internetom, ali verujem da knjiga u tom obliku nikada neće prestati da postoji. Ovo je veća stvar, da. Ja ću te sam kraj zamoliti da ti sam pročitaš neke stihove po svom izboru, možeš da odabereš nešto. Ali ću ti da pročitaš? Ovo je sada tvoja knjiga, ja sam ti poklonio knjigu. Ajde, pošto je, nema tu dogovore, ja volim zaista spontane razgovore i evo, ha ha ha, kaže, ja u svom životu imam sve, evo, negde tu sam otvorio, eto, ja kažem, okej, živ sam, zdrav sam, mislim da imam sve, jeli, šta tu više fali, avioni, kamioni, nema potrebe, da ih jurim. To si bravo. Da, autor Marko Mićović, zanimljiva samo jedna stvar, na kraju kaže, to je to, hvala što ste pročitali ovo i svaka čast, ja odoh sad i pozdravljam vas, hoćete da znate nešto o piscu, e pa ne može, i onda ide prazno. Da, obično idu biografije, rođeno, ovamo i tako, da voli da jede ovo za doručak, za ručak, tako neko pišu, toga ne. Dakle, ja u svom životu imam sve. U mom životu je skoro sve samo igra. Pun sam energije, sam sam kao koč igra, pardon. Imam sve što mi u životu treba i imam sve to do neba. Nemam uopšte briga i problema, čak kod mene nije tu ni trema. Ja u svom životu imam sve i mogu da ispunim sve prohteve. Živim kako god hoću, provodim se i danju i noću. Uživam u životu, a ne koristim tuđu dobrotu. Ja često radim sve i svašta, jer mi dosta radi mašta. Skroz sam zadovoljan svojim životom i uopšte ga neću nazvati skotom. Živim maksimalno lepo i uživam i za neke stvari se ne suzdržavam. Marko, otprilike ovo je neka i poruka za sve ljude, jeli, da koriste dan najbolje što mogu, da se raduju životu i da ostavimo malo depresiju i loše misli po strani, jer živi smo, zdravi smo, to je već dovoljno razloga da uživamo. Ljudi, hvala vam na vremenu. I eto, u narednom periodu da ostvarite sve nešto što želite i eto, uvek govorim kada god imam u gostima ljude koje smatram da jesu ispravni, da su na nekom lepom i zdravom putu, da to treba da bude uzor. Bilo su to mladi sportisti, veslači, neki ljudi koji se bore da promovišu sport koji nije mnogo plaćen, a oni ne odustaju i kažu ovo je zdravo, ovo je ispravan put, ili ljudi koji takođe vredi pomenuti, nisu poročni, zaista su sportisti. Nekom drugom prilikom ćemo Marka vidjeti i ovdje kad bude neki razvoj, kakav je na šipkama, i to znam da je tvoj teren. Da, može.